Mi nastavljamo dalje, s obzirom da je danas dan zaljubljenih, kažu. Mnogi se odlučuju da kupe svojoj lepšoj polovini, ali i jačoj, boljoj polovini, neki poklon. Sad, mi smo bili i do centra grada, malo smo istraživali šta je to onako negde najzanimljivije i čemu bi se možda ženski pol zaista obradovao, ali i muški. I pogledajte šta smo zabeležili. Mnogi smatraju da najveće nedoumice u životu imamo kada treba da odaberemo za nekoga poklon, pogotovo za neku važnu, dragu i voljenu osobu. S obzirom kada je u pitanju dan zaljubljenih, ali bliži se negde i 8. mart, muškarci verovatno nemaju sad mnogo vremena da razmišljaju unapred, nego razmišljaju tokom tog dana i onda su u nedoumici šta bi to njihova lepša polovina recimo želela da ima, ali i obratno. Devojke često razmišljaju šta bi to njihovog momka, muža ili njihovu jaču polovinu obradovalo. Mi smo tim povodom došli u kuću satova i nakita Bomar. Pričamo ovoga jutra sa Ivanom i ona će nam predložiti par varijanti šta bi to zaista obradovalo osobe koje volimo, a da im poklonimo recimo za dan zaljubljenih ili za 8. mart. Ivana, dobro jutro, kako ste? Odlično sam ja. Ja se zaista predivno osjećam, s obzirom da je ovde iza mene nakit, zaista prelep nakit, ženski, muški satovi i sve ono što bi, verujem, obradovalo svaku ženu, ali i muškarca. Slažem se sa vama. Da, kada su u pitanju ovako praznici, koliko često dolaze muškarci i žene da obraduju svoje drage osobe ovakvim, recimo, poklonom, kada je u pitanju ili sat ili nakit? Pa dosta muškaraca dolazi i žena takođe. Mi svake godine pripremamo jako lepu akciju za naše klijente. Ove godine je Budi par, kupovinom prvog nakita ili sata, drugi sat ili nakit dobija se u pola cene. To jako obraduje, pa se nakon nekada i vežu kupovine, dolaze zajedno, jedno drugom poklanjaju. Da, to je zaista lepa akcija, znači kupimo recimo sat ili kupimo narukvicu i drugi poklon dobijamo... Da, iste cene ili niže dobija se u pola cene. U pola cene. Dobro, šta muškarci negde najčešće kupuju ženama? Nakit. Nakit. Šta od nakita? Kada su u pitanju žene, kad neće pogrešiti? Da li su to minđuše? Sa ogrlicom. Ogrlicom, da, onako baš neka prava ogrlice. Pa da, Swarovski, mi imamo Swarovski u ponudi. Tu se pronalaze žene, volimo i dalje kristale i onda muškarci nemaju toliko nedoumicu kada je nakit u pitanju. Da, Swarovski kristali su zaista popularni i neće pogrešiti. Osim toga, šta imate još u ponudi kada su u pitanju nakit? Imamo Calvin Klein u ponudi, Donu Karan, Co88, Morelato, divan italijanski brend. Da, to je to. Olivia Barton, da, zaista veliki portfolio nakita imamo i muškarci se osjećaju onako bezbedno da kupe jer mogu da nađu. Jer se savjetuju sa vama, pomozite mi šta da kupim ženi, devojci, ona voli ovo, voli ona, voli žuti nakit, srebrni ili kako već. Kada pričamo o zlatu i srebru, to je pozlaćeno ili posebno? Mi imamo pozlatu, u ovoj radnji nemamo zlatu. Dobro, samo pozlata, da. Samo pozlatu, da. Sad, kada su u pitanju satovi i ženski satovi, recimo za muškarce koji žele da obraduju devojku ili ženu, koliko se često odluče da kupe neki lep sat? Pa odluče se da, gotovo što više i ti satovi sada ženski su postali i oni kao komad nakita. Dosta toga se sada izmenilo u svetu časovničarstva. Sam nakit više nije pokazatelj vremena, nego pokazatelj modnog detalja na ruci same dame. Tako da veliki izbor satova imamo. Bomar je prepoznatljiv po kvalitetu, po tome što imamo veliki portfolio, lako se može odabrati. Tako da... Žene, ja mislim, možda malo duže razmišljaju o tome kako bi na koji način iznenadili momka ili muža, ali to smišljaju verovatno unapred, jel tako, mesec dana? Znate što muškarci, malo je teže muškarca obradovati što se toga tiče. Oni već znaju i vole sami sebi da poklone sat, jer dosta se pripreme za tu kupovinu, tako da... Oni već sad gledaju malo drugačije nego mi želimo. Dobro, kada su u pitanju pokloni za muškarce, ovde kod vas osim sata, evo, s obzirom da muškarci negde vole sami sebi da kupuju sat, šta preporučujete ženama da recimo iz vaše prodavnice kupe muškarcima za poklon? Pa, pored satova imamo veliku ponudu zipa upaljača, dipon upaljača,
možda pribor ili Frank nakit, Morelato muški nakit. Zaista može da se nađe pored satova ili nakit ili neki modni detalj. Da, ono što je popularnije u poslednje vreme jeste taj nakit za muškarce, to su te narukvice. Tačnije za vas, da. Vrlo zanimljive, sastoje se i od kože i od metala. Od čega su sve ove napravljene? Od kože, od metala, imaju od tih perlica, ti su sad, da. Dobro. Ovde vidimo ženske satove. U svakom slučaju za svakog po nešto. Ono što sam ja takođe primetila jesu narukvice, onako simpatične, zanimljive, kao homemade, je li tako? Zoa homemade, da. Zoa homemade. Sad mnogi se negde, hajde da kažemo, možda i ustručavaju, s obzirom da su prošli novogodišnji praznici, negde smo se istrošili. Nekako se ustručavaju da uđu u prodavnicu satova i nakita, smatrajući da je možda sad sve onako, ovo je možda skuplje, mada ovde, koliko smo primetili, postoji zaista veliki raspon cena. Evo, možemo da pronađemo narukvice od nekih 2-3 hiljade, pa na više. Ne mora sve da košta 20.000. Ne mora, ipak je da zaljubljenih još imam znak pažnje, nešto i da znamo da je ta osoba pored nas. Baš zato mi imamo i tu akciju, da nekako pomognemo našim klijentima da lakše kupe poklon, a opet raspon cene od nekih 2.000 pa naviše. Dobro, ono što je važno da kažemo još jednom, znači svi oni koji se odluče da dođu ovde u kuću satova i nakita Bomar, mi se nalazimo, to je svi se nalazite u ulici Modena, u centru grada, mislim da svi već dobro znaju, imaju prilike da kupe po popustu, tačnije ako se odluče za jedan komad nakita ili za sat, imaju prilike da drugi komad nakita ili sat dobiju po ceni od 50% popusta. Tako, u pola cene. Budi par, mi to zovemo budi par. Budi par i evo poziv da zaljubljeni dođu zajedno, ne moraju da... Tako je, dođu zajedno i onda nađu jedno drugo. Da, može ovako, recimo, muškarac stavi ženi povez preko očiju i vodi je na jedno mesto i dovede je ovde, recimo. Može. Ili obratno, može i tako. Sad, ja bih vas pitala još jednom, da izaberemo nešto, recimo, danas za žene i za muškarce, to bude kao favorit dana, evo, predlog za sve dame da kupe muškarcima i predlog za sve muškarce da kupe ženama kao poklon za, recimo, dan zaljubljenih, ali i za 8. marta. Mi smo, tačnije Ivana i ja, smo odabrali ovako jedan komad nakita za sve žene i devojke, gde muškarci nikako neće pogrešiti, a i obratno, kada su u pitanju muškarci, žene neće pogrešiti ovim izborom, to smatra naša Ivana. Ivana, šta smo odabrali? Što se tiče pomoći za muškarce, mi smo odabrali Swarovski nakit. U pitanju je Swarovski ogrlica sa priveskom, sa njihovim popularnim lavtom. To je njihovi zaštitni znak. I sa Swarovskim kristalima posuta cela ogrlica. Ogrlica je podesiva, pa sad je onako jednostavno, ako neko voli duže, ako voli kraće, pokrili smo što se i toga tiče. A što se muškog tiče, poklon na muškarca, to je Citizen. Sa Citizenom mi uvek kažemo nema greške. Mi jako dugo radimo sa Citizenom i nekako svaki naš klijent je prezadovoljan tim satom, pa evo, možda ovaj model bi bio interesantan. Prelepo, to baš lepo stoji na muškoj ruci, a i ova ogrlica je onako primamljiva za žene. Ja verujem da ovaj izbor je svakako, evo, po meni zaista nepogrešiv. Ne mogu da kažem najbolji, ukusi su različiti, ali muškarci koji se odluče za ovu ogrlicu, koja je zaista prelepa, neće pogrešiti. A takođe, ja mislim i žene koje se odluče za ovaj sat, za svoju lepšu polju, da neće pogrešiti. Da, ali opet pozivamo sve njih da dođu ovde da zajedno nađemo. Da dođu zajedno, da kupe ovaj sat i ogrlicu dobijaju u pola cene, je li tako? Samo što se tiče Swarovskog, ako kupe Swarovski, drugi artikl može dobiti u pola cene. Swarovski nikad ne igra te igrice, oni imaju neka svoja posebna pravila. Znači da kupe Swarovski ogrlicu i dobit će pogodnost na ovo. Sat dobijaju... Sa pogodnošću. Sa pogodnošću. Dobro, to je takođe dobar popust. Do kada traje taj popust? Trebalo bi do kraja februara. Ja mislim da smo pomogli svima onima koji su razmišljali šta da poklone, je li tako? Ivana, hvala puno što si nas ugostila i nadamo se da ćemo se družiti još, a mi pozdravljamo naše gledalce i evo neka dođu ovde i neka nešto izaberu po svom ukusu ili da dođu u paru, kao što ste rekli. Hvala. Hvala vam.